ne štrajkuju svi radnici FAP-a, štrajkuje veoma mali deo radnika FAP-a. Mislim da smo mnogo učinili za FAP, da im mnogo pomažemo, da smo isplatili plate. A znate, vi to govorite kao da je neko od nas nešto uništio. Pa mi smo zatekli uništen FAP, razoren FAP, 20 godina razoran FAP. Da, borili smo se i borimo se. Imali smo problema i imamo problema u pokušaju da napravimo ugovor, zato što tražimo garancije određene kako će naš novac da se troši. Ali rešavamo probleme i doveli smo tamo i graničnu policiju u Priboj, da zaposlimo što više ljudi u Priboju. Radimo, doveli smo dva manja investitora sa po 200 zaposlenih i dalje razmišljamo, vojska je dala nove ugovore FAP-u i dalje gledamo da radimo sve što možemo i FAP-u ćemo pomoći. FAP se neće ugasiti, a nama je veoma, veoma teško, jer znate, kad vi govorite ili kad želite da govorite, što ponekad je meni krivo, ne mogu da izgovorim neku drugu reč, kao da smo mi nasledili otprilike Svilu i Kadifu, kao da je FAP otprilike bio Mercedes, pa smo mi uspeli da uništimo jedan Mercedes ili Volkswagen. Ne, FAP je bio uništen, FAP je bio ruina. Kada smo preuzeli vlast i borimo se za to da sačuvamo i radnike, da sačuvamo i Priboj i FAP živim, kao što se borimo i za Železaru, kao što smo ponovo pokrenuli metalno-svirčetni kompleks u Kikindi. A sve je bilo uništeno i prestalo je da radi. Dakle, samo to hoću da ljudi znaju. Dakle, samo hoću to ljudi da znaju. Znate li da ja razgovaram sa radnicima iz FAP-a danas? Čujem se telefonom i razgovaram sa radnicima iz FAP-a i oni znaju koliko se borimo. Održao sam stotine sastanaka vezane za FAP. Sve od sebe dajemo da se borimo za obične ljude, da se borimo za radnike. I neću da odustanem od toga. A šta je zamerka? Zamerka je, izvinite, nasledili ste ništa, nešto ste napravili, ali mi nismo zadovoljni što to nije Svila i Kadifa. Nismo uspeli. Negde smo uspeli. Negde ćemo da uspemo. Negde nećemo da uspemo. Ali nećemo da ukrademo ništa i istovremeno ćemo uvek da se borimo za naš narod. Borit ćemo se za naš narod i borit ćemo se za njihov posao. Borit ćemo se za opstanak tih ljudi u fabrikama i borit ćemo se za sam grad Priboj. I nema nikakve sumnje u to.